Zato svest se budi, slobodu nudi. Svuda, svuda mi stižemo, sve zajedno možemo. Kad tama je svud, nemamo put, nemamo put. Nama je ljudba za sve. Zapamtite, ponašajte se najbolje što umete. Sada ćete upoznati kralja Džibrala. Vaše visočanstvo, ovo su hrabri putnici o kojima sam vam pričao, koji su se pobrinuli za naš problem. A, nemoguće! Upoznajem pravog kralja! Zamak pod opsadom! Čuo sam sve o vašim zadivljujućim uspesima. Želeo bih da vam se zahvalim što ste vratili moju zemlju u normalno stanje. Vratili ste osjećaj sigurnosti našim građanima. U ime mog naroda, ja vam se zahvaljujem. Zaslužujete nagradu. Zato jednostavno tražite šta god poželite. Dobro. Najlepše vam hvala, vaše visočanstvo. Ovo je moja želja. Knjiga početka se nalazi u vašoj kraljevskoj biblioteci. Zar nisam u pravu? Knjiga početka, najstarija knjiga na svetu. Prešla je sav ovaj put zbog nje. Ali ne razumem šta će joj. Da, knjiga je ovde. Želja je odobrena. Pobrini se za to. Da, postaraću se za to. Još nešto? Šta bi neko trebalo da uradi da bi dobio sendvič? O, sada ja. Žele bih da istražim ovaj vaš veliki zamak, može? Ja bih samo da se okupam, vaše veličanstvo. Vi ste, deco, baš puni energije. Još nešto, vaše veličanstvo? Ako imate još neku želju, ne ustručavajte se i pitajte. Konrad će se postarati da sve vaše potrebe budu uslišene. Još nešto, vaše visočanstvo. Želela sam da vas pitam za mišljenje. Recite mi, koje je vaše mišljenje o aktivnostima Vele Kraljevstva i njihovim napadima u poslednje vreme? Napadima koji u glavnom zametu imaju ovo područje. I glasine o duhovima u vašem kraljevstvu. Da li one imaju veze sa Vele Kraljevstvom? Šta pokušavaš da kažeš? Da sedimo zavaljeni i posmatramo napade Vele Kraljevstva? Pa ne brini zbog toga. Vele Kraljevstvo se neće povući s tim. To ti tvrdiš, ali uprkos tvojim rečima Džibral izgleda previše opušteno zbog trenutnog mira u kome uživa. Manevri Vele Kraljevstva su jasni i ako ih ne budete shvatili ozbiljno i reagovali, Džibral će platiti visoku cenu. O. Dosta je bilo zola! Kraljevi ambasadori nisu besposleni, uputili su oštar protest Vele Kraljevstvu zbog njihovih poteza. Nažalost, vreme za diplomatske poteze je odavno prošlo. Pored toga, Lord Nene i nije baš neki ljubitelj diplomatije. Ali ovo sve to uopšte nije tačno! Da, ali situacija će se uskoro drastično promeniti. To je sve što mogu da vam kažem za sada. Oprostite mi zbog toga. A sada, Konrade, isprati naše goste. Da, gospodaru. Ne i tebe, Legolase, ti ostaš ovde. Želili bismo da čujemo tvoj izveštaj. Naravno! Ovuda, Moliću, pokazat ću vam put. Vladari svih ostalih kraljevstava su potpisali sporazum. To pokazuje njihovu odlučnost. Svi oni žele da zaustave Vele Kraljevstvo visočanstvo. Šta? Zadivljen sam. Vaše visočanstvo je jednostavno ispružilo ruku i ostali su je prihvatili. U savezu smo protiv Vele Kraljevstva i visočanstvo apsetu zahvaljujući vama. Šta se ovde dešava? Kao da nas pozdravljaju iz poštovanja. Hej, čekaj, svi bi to trebalo da rade.
Molim te, trgni se samo na sekundi snova o tome da si neko bitan, Šu. Uopšte ne salutiraju tebi. Pa kome onda salutiraju, pametnjakoviću? Ozbiljno. I dalje nisi shvatio. Nisam, ali siguran sam da ćeš mi reći. Koliko ovog puta moram da ti kažem pre nego što ćeš shvatiti? Mnogo si spor, seljačiću. Hajde samo pređi na stvar, hoćeš li? U stvari ja bih voljela da znam. Hajde objasni nam, Džiro. Da, dobro. Onaj čovek tamo je razlog zbog koga salutiraju. Ha? Koji čovek, gde? On misli na Konrada. Misliš na Konrada, zar ne? Konrad L. Lorenz, vitez majstor kraljestva Džibral koga najviše poštuju, ali ga se i najviše plaše, ali očigledno da njegova slava nije stigla u tvoje selo. Ili još verovatnije, ti nisi bio dovoljno pametan da obratiš pažnju na to. Vitez majstor? Misliš kao vitez majstor, vitez majstor? Jel postoji još neka vrsta? Fenomenalno! Vitez majstor, baš kakav ja želim da postanem. Ovo je dnevni izveštaj flote 7. divizije. Napredujemo sa tačke 203 do 206. Izviđački odred 3 se javlja. Poslali smo izvidnicu. Neprijatelj se i dalje nije pomerio sa svojih položaja. Ima li vesti? Sve ispostave su se javile. Sve ide po planu. Operacija će početi na vreme. Odlično. Sada je sve u tvojim rukama, Dragnov. Ha, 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 ha. Vetar nosi miris pobede. Poručniče, uz dužno poštovanje, nemojte ovo da radite. Ako vam se nešto dogodi, naš plan je osuđen na propast. Kukavice, u životu sudbina nagrađuje one koji rizikuju. Sada prekini s tim glupostima i pripremi se za borbu. Ali poručniče... Zar ne osjećate vetar, vojnici? Jednostavno ne mogu da se zaustavim kada me nose vetrovi istorije. Pošaljite ovo naređenje svakom brodu u floti. Pripremite se za borbu. Razume, poručiće! Danas ću sobstvenim rukama doneti propast kraljevstvu Džibral. Od danas njihovog zamka više biti neće. O, konačno! Da, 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 da! O čemu je problem, Šu? Shvatam. Šu ne primećuje ništa osim viteza majstora. Čak ni svoju hranu. Ne, rekao bih da i dalje primećuje. Vitez majstor, to je tako cool. Žao mi je, ali pronalaženje knjige početka će malo potrejati. Moramo da budemo jako pažljivi sa tako vrednim rukopisom. Siguran sam da ćete razumeti. Naravno, nije nikakav problem. Jako sam zahvalna na ovoj retkoj počasti. Radujem se tome što ću videti najstariju knjigu na svetu. Hvala. Počni sa pričom! Reci nam ko si i za koga radiš! Ili još bolje, samo priznaj da si vojnik Velekraljevstva! Slušajte, nemam pojma o čemu pričati. Pričam o tome da si optužen za ozbiljan zločin. Ako ne počneš da sarađuješ, bit ćeš u gadnim problemima. Zato bolje počni da pričaš. Razumeo sam, stalno to ponavljate. Prekini da se izmotavaš! Prihvati ono što ti se nudi i možda uspeš da sačuvaš život! Dobro, mi imamo vremena. Možemo da čekamo koliko god je potrebno. O, stvarno, vidjet ćemo da li je tako. Gospodine Konrade, kako ste odlučili da želite da postanete vitez majstor i kada ste znali da hoćete da postanete jedan od njih? Jel bi mogao to da ga pitaš za mene? Hej, kad si ti postao tako stidljiv? Nisam ja stidljiv. Zar ne možeš da pomogneš prijatelju jednostavnom uslugom? Zašto te ne bih poštedeo truda? Moj otac je bio vitez majstor. Mislio sam možda da nam je to porodično, zato što sam od malih nogu odlučio da budem vitez majstor. Mislim, da... Šu, to je tvoje ime, zar ne? Kralj ti i dalje duguje želju. Šta god želiš, makar to bio i običan savet, samo me pitaj. Da? Stvarno? Da li je tvoj cilj da i sam postaneš vitez majstor? Maro. Možda? Ne znam. Slušaj, Šu, koji god da ti je cilj u životu, jedna stvar ostaje ista. Jako bitna stvar. Moraš biti spreman da otvoriš svoje srce. Moje srce? Da, ja sam otvorio svoje. Podario sam ga kralju i njegovom narodu. Čudna stvar sa srcem je to što ga više otvaraš, ono se više ispunjava. Ispunjava ga moć, više moći nego što sam ikada video. Pomaže da se dogode čuda. Ozbiljno? Čuda? Tako je. Nemoj to nikada da zaboraviš, Šu. Neću. Ne mogu da verujem da sam konačno stigla. Zamak Džibral.
Znači, sada smo svi tu. Glavni topovi su spremni za paljbu. Unosim koordinate mete. Računice oko putanje su promenjene. Topovi su otkočeni. Poručniče Draganov. Pali! Prosto sam znala da ću stići, Šu. Neće tako lako pobeći od mene. O nebesa! Ko je to? Pustit ću te jednom da pogađaš. Vele kraljevstvo! Okupite se! Idemo! Spremni smo! Čekajte! Odstupite! Ovo je naša bitka. Ostavite je nama. Ali, Konrade, možemo! Ovo nije vaša domovina, već naša. I kao vitezovima, to nam je dužnost. Osim toga, vi ste naši gosti. Ne možemo da dopustimo da se izlažete opasnosti. Da, tako je. Vi ste sada bitni gosti, dragi prijatelji. Morate ostati ovde. Nije ni čudo da si vitez majstor, Konrade. Da, skosi hrabar i plemenic, to je tako cool. Pa šta je sa mnom? U redu, razumem. Dokle god je odbrana jaka, nećemo se mešati. Dakle, da vidimo šta možete da uradite. Ne brinite se. Mi ćemo vas zaštititi. E, sačekaj sekund. Znam da možeš da se izboriš s ovim. Hvala ti. Ja ne mogu da verujem. Ovo je strašno. Šta se ovde događa? Pa taj divni zvuk sigurno znači da je počelo. Zbogom, budale. Daj mi izveštaj. Odmah. 13 neprijateljskih brodova, zapovedniče. Svi neprekidno pucaju. Evo kako ćemo. Pripremite naša oružja. Neka ciljaju neprijateljske topove. Kiklop trupe, vaš trenutak je stigao. Ali nemojte još da ih šaljete u borbu. Neka budu skriveni dok ne dam naređenje, jasno? Razumem. Moramo biti strpljivi. Siguran sam da će poslati trupe na obalu. Da pokušaju da prodru u zamak. A kad to urade, napašćemo ih. Razumem. Ostanite mirni. Zapamtite, zamak Gibral nije osvojen poslednjih 200 godina. Ispod kamenih zidova, unutrašnji zidovi zamka napravljeni su od gotovo neuništivog heksa čelika. Sam i očekivao. Drže se čvrstom, jednostavnom i uobičajenom odbranom. Ne pokušavaju da evakuišu zamak i ne zamaraju se time da nas presretnu na moru. Imaju mudrog vođu odbrane. Poručniče! Šta je bio? Moramo da vas zamolimo još jednom. Molimo vas, uđite unutra na komandni most. Ostajem ovde. Neće mene da zaustavi neko obično đule. Lakše to malo. Još uvek sam ovde. Gospodine, našli smo komandni brod. To je centralni brod u prvoj liniji. Verujemo da su to trupe poručnika Dragnova i 7. divizijske flote. Možemo da skinemo Dragnova i eliminišemo moćnog neprijatelja. Svi, koncentrišite svoje napade na komandni brod. Isturite kiklop trupe duž zidina zamka. Sada ćemo završiti ovu bitku. Šta su oni? Zveri vojnici, kiklopi. Kiklopi, strah! Znači, to je tajno oružje Gibrala. Poručniče, treći brod je uništen! I onako ih nisam želeo na bojnom polju. Pokažimo Gibralu naše tajno oružje! Pogledajte samo tu bitku! Da, znam! Konrad stvarno radi odlično!
odličan posao, zar ne? Izgleda za otmije napadače. Mislim da svi zaboravljate jednu jako bitnu stvar. Da je ovo obična bitka, išlo bi im odlično. Ali nije. Vele kraljevstvo nije običan protivnik. A sada pošaljite crne senke tipa T1. Uništite ih. Pokažite neprijatelju ko je glavni. Ovo je... Nešto nije u redu. Nešto je drugačije. Sada koriste senke. Kako se vele kraljevstvo usuđuje? Može li zamak da izdraži ovo? Nadam se da je Konrad dobro. Ne, samo ne Konrad. Ovo mora da je rezultat poremećenih istraživanja Lorda Nenea. Čelik. Ne! Zidine zamka su uništene! Zidine Džibrala, neporažene preko 200 godina. Sada se raspadaju u paramparčad. Vreme je da pobedimo! Idemo! Lansirajte brodove za iskrcavanje! Dokrajčite ovaj zamak! Zapovedniče, neprijatelj se penje u zidine zamka. Uskoro će biti unutra. Šta da radimo sada, zapovedniče? Ako je borba prsa u prsa ono što žele, to će dobiti. Vreme je da pokažemo pravu moć. Ništa nas neće zaustaviti u odbrani ovog zamka. Našao sam je. Znam da smo obećali, ali sada se uključujemo u ovu borbu, Konrade. Tako je! Idemo! Maro! Nisi ti ovde glavni! Pusti ovo nama, mi ćemo rešiti problem! O, prazni su! Nemoguće! Roboti kontrolišu senke! Brini o tome kasnije. Za sada moramo da se koncentrišemo da ih pobedimo. Meni ne moraš dva puta da kažeš! Hajde! Da vidimo kako će ovi negativci da se nose sa mojim gostelim čekićem. Minotaure! Idemo!
naše crne senke tipa T1 nestaju jedna za drugom! Samo deo naše invazione sile se iskrcao! Treba će nam još trupa da bismo osvojili zamak! U čemu je problem? Ne možemo da izgubimo! Naše trupe su najbolje od najboljih! Imamo izveštaje iz prvih redova borbe neprijateljima gospodare senki! Šta? Gospodare senki? Izgleda da ih je četvoro i da nanose teške gubitke našim snagama! Nećemo moći još dugo da izdržimo! Jako pametno! Poslali su ono što je izgledalo kao tajno oružje. Jeste li sakupili dovoljno podataka iz borbe? Da, gospodine! Ovi prototipi robota ne mogu da se nose sa pravim senkama, ali dobili smo šta nam je trebalo danas. Svim trupama, povlačenje! Bitka je izgubljena, rat nastavljamo! Pošaljite ih kući! Baš smo naterali one vojnike Velekraljevstva da se tresu od straha! Pa što ti doprese kondipo? Čuli ste naređenja! Povlačenje! Povlačenje! Bežimo, bežimo. Povlačenje! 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 Ovo je bilo suviše lako ukrasti. Da li je to? Ha? O, strpi se malo. Doneo sam ih. Podržao sam svoje obećanje. Sa ovim ne možete da izgubite. Čekaj, nemoguće! Sljedeći put u plavom zmaju. Pozivamo vas da pristupite našem savezu. Žao mi, ali nas ne možete iznajmiti. Čekaj, šta ti uopšte radiš ovde? Rekla sam ti da ti neću dozvoliti da...